srećemo se, samo srećemo, u našoj školi baš i nema mnogo često nasilja, dešava se tako, lagani oblik nekog simpatičnog zadirkivanja, jel tako, ali nekome to ne bude simpatično. A, dešava se, kreće upravo od toga, kada se deca zadirkuju, kada se ne vređaju kobajagi, ali daju se pogrdni nadimci i slično, a dete koje trpi nasilje obično prepoznano po tome što je anksiozno, po tome što je povučeno, što izbjegava društvo, izbjegava sukobe, nekako se samo sklanja od ostale dece, pomera se, zatvoreno je za komunikaciju i slično, i vrlo često ta deca nekako ne žele o tome da pričaju, kao da ih je sramota zbog toga što trpe. Nasilnika prepoznamo po tome što je slobodan, što onako je galandžija obično, jel tako, hoće da interveniše, da se svuda meša, da sudi svima, da on odlučuje o svemu i ne trpi da ga druga deca ne slušaju, znači mora da bude po njegovom ili nikako drugačije, inače deca trpe posljedice. To su neki početni oblici gde prepoznajemo žrtvu i nasilje.